Dobar dan ljudi, evo nas ponovo u Zombijetu. Danas ćemo nastaviti sa našim misijama u GTA 3. Ok, idemo. Nešto auta dozvojem da se odaljimo samo malo od policijske stanice. Neću da to novac čošak da ukradem auto. Što bi je ovo? Neka reklama za mobizam. Okej. Nema auto niče. Okej. Sad spustimo da vidimo. To je moje mjesto za parkiralište, mik. Izvinite, ali tu ja moram se parkiram. Tamo! Ok. Prvi zadatak smatrajte obavljen. Nemojte ga smatrati, možda i nećemo da ga. Ne mari, ako ne obavimo zadatak, ne mari. Šta? Okej, ulazi. Jao. Sada. Joj, fuck. Čije sam se zabio? Znate, gospodine. Ovdje. Trubi. Što je mikrofon? Ulazi u usta. Ok, ako je malo bolje. Ajde, mrdni. Ok, shvatam. Izvinite, gospodine. Hajde, ono se požuri malo. Lupiti, ja nema ništa da gašam. Fuck! Kako se... Kako Schumacher vozi? Mrdni. Okej. Kako smo se okrenuli s ovim čudom. Znaš ko se teško zabravljaju. Fuck. Moje mjesto tu, stani, idi. Poštuj zakon, poštuj red. Ja da poštujem zakon. Kaj viš rade polako. Kvik. Tako sve to radi. Ako sad to odne malo. Kako i parkiraš jedna. Sad dok len izađe treba vremena. Ok, dok len to se počne, ja ću vam malo... Ok, ovaj zadatak smo uzeli 1000. Jao. Ulazi kola. Evo ga sljedećeg zadatka. Da ne. Fuck. Sinte, poštujte zakon. Pare. Hiljadarka. Šta me... Poštuj zakon. Da nisi spasio, umro bi. Sad kuda treba si ide? Nazvamo.
Moj red. A kako je teško se upravlja. Poštuj zakon, moj red, rekao sam ti. Policija me tera. Pešu. Auć. Nisam vidjela tvitke. Ok, ovo ćemo da parkiramo ovdje. Pa ćemo da uzmemo ovo ovdje. Poštujte zakon, milicija. Idemo sad pa sad imamo bombu u kola. Šuta. Nećemo tu vidimo oko. Imamo 3 minuta i 20 sekundi da postavimo ovo bombu i to. Što već to treba surati. Okej. Sada da izađemo, opet mu vratimo kola. Ja kad stignem, ja ću uključiti da vidite šta treba. Eto, stigli smo. I sada ih lijepo parkiramo kako su moju bile. Fuck. Bom aktivira. Idemo da stavimo. Evo sad gospodina će da hođe u kola. Koliko mu treba stigne? Pol godine. 3, 2, 1, 0. 10.000. Okej. Sada ćeš da gledaš, jel što se desilo? Da će da vam kažem što se desilo. Eto ti si mafija, jel? Dođemo. Ne stara baka. Gdje udar? Gle bako ti se bije. Da nemaš veštačke zube slučajno. Te utari. Uzmi ti ovako kola da beži on. Kvik. Ide psihopata. Da skrenemo u preču.